Travnik je grad koji ima tradiciju istoriju preko 550 godina. I zaista mi je žao što je 21. mart, kao dan kad se tepu jaja, onaj datum kad je prošao dan. Travnik ima puno dužu tradiciju, puno veću tradiciju i puno veći značaj za Bosnu i Hercegovinu i za ovaj region nego što je to dan kad se tepu jaja. Ja sam prošli put imao neki komentara ovdje da možda i na grb grada Travnika trebalo se staviti jaja da su to, što smo proglasili ovaj datum danom. Međutim, koliko je to jedino kompromisno rješenje koje se zadovoljilo sve strane, definitivno Travnik zaslužuje da ima svoj datum. Da dobije da se tog dana bio neka saznanja ili nešto drugo, povijesti da će podržati. Međutim, zaista je možda da je malo ozbiljnije objašnjenje data ovom i datumu i da imamo neki poslednji dan.